je važno za neki srećan put i mnogo sreću. Šta ste još mogli da vidite iz ovog trka, s obzirom da je ovo direktno prošlo? Pa pre svega da nivo agresivnosti odbrani mnogo pokazuje i mnogo veliku prednost daje nama, pogotovo u tom prvom poluvremenu da smo, kažem, napravili prednost od 40 razlike. Prva petorka je ušla sjajno u meč, imali smo, kažem, visok nivo agresivnosti i odbrani, iz toga se izrodile neki laki kontra napad i posle smo pogađali otvorene šuteve i nekako uveli protivnika u naš ritam i zasluženo pobedili. Evo, kolega, to malo pre, atmosfera kako se čini u timu, ljevali ste dobro na terenu, ne samo igrački, nego i ovako na klupi kad smo gledali. Atmosfera je uvek sjajna i svaki put kad se dođemo, svako novo okupljenje je uvek sjajna. Družimo se, dosta provodimo vremena zajedno, jer onako, da, timo smo i pogotovo sad ćemo još više provesti vremena zajedno u Kini i na Filipinima, ali kažem, jednostavno, mi smo svi ovde u službi reprezentacije, idemo na svjetsko prvenstvo i idemo da damo maksimum da se što bolje predstavimo našu zemlju na Filipinima. 9 dana je ostalo, pritisak raste, vidimo i navijači nekako svi željni iščekuju. Da li možete već sad da se nosite sa tim? Dobro, naravno da možemo. Mislim, nosimo se, igramo ceo život u košarku i to je sastavni deo posla, svakog posla, ne samo košarke. Kažem, mi igramo košarku, svako je redko privilegovani ljudi koji možemo da radimo